u novoj epizodi. Vidi, ja moram da znam sve. Pa šta hoćeš još od mene? Znači, bivša devojka. Nebitna devojka. Što si se nervozio? Nisi očekivao ovo? Šta sam, ja sam, ne, baš sam očekivao. Ali nisi siguran da li želiš? Ne, ne, baš želim. Šta je onda prava? To bude tih, kakva je. Da nas neko sad vidi ovde sa strane, pomislio bi da smo prava porodica. Nešto nije u redu? Da, ja sam mislio da ti bilo lepo. Igra sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.